Ты ж пиздок, ты матри! Знаешь, колико сам их поклал, и знаешь! Vidim li te još jednom, s onim crvenim vuci batinama. Što to ocu nisi rekla? Čuvaj, bre, to svoje dete. Pomozi mu da poraste. Jadni, svi mi s tobom zajedno. Zašto mi ga ne daš? Zato što je dete tu mesto pored majke. Od koje majke pored majke koja nema vremena za njega? Ono, si me slagao, nisi obavestio advokata. Dobro, pošto ne možemo da se sporazumemo, svako će imati svog advokata. Ich heiße Werner Kraus. Ich soll hier wohnen. Da sind meine Mutter, meine Schwester und mein Bruder. Man hat ein gutes Haus ausgesucht. Ein wunderbarer Junge. Lovely boy. Meister. Osjećanje koje najčešće vezujem za svoje detinjstvo je odbačenost. Moji najbliži uvek su imali nešto važnije od mene. Zašto? Zašto? Često sam postavljao to pitanje i još uvek ga postavljam. Kad odrasteš, lakše podnosiš ravnodušnost. U izvesnom smislu, sam se naoružaš ravnodušnošću. Ali kad si mali, odbacivanje je jednako smrti. Rado, si videla negde našeg Aciku? Odveo ga onaj vaš Nemac. Jovo, čuješ, odveo nam dete.